Malo soli. Šta znači dodaj malo soli? Koliko malo? 17,6 grama gustina, ok. 3 cveta anisa, jasno. 4 jajeta, ništa lakše. I soli po ukusu. Molim? Volim da se u sebi posvađam sa Instagram kuvarima više nego taman soli da pojedem. Ali hvale, otkad mi se timeline pretvori u beskonačnu ponudu recepata, jedem dosta raznovrsniju neslanu i preslanu hranu. Što je daleko slađa muka nego kad naletiš na video ekipe profesionalnih planinara i odlučiš da to možeš i ti. Ok, prestajem. Svakog dana na desetine hiljada ljudi gleda na mrežama vratolomije raznih profesionalaca, ali se malo ko odluči da, što se kaže, proba to kod kuće. Možda se ja jesam sam prijavio u gorsku službu, možda me baš niko nije vukao za rukav, majka mi je možda govorila, sine, molim te, dozovi se pameti, ali vaditi osobu zaglavljenu između dve stene dok je ispod vas provalija, do toga možda stvarno nije moralo da doće. Pogađate, tako je i na netu. Spyware uglavnom vezujemo za računare, ali malo je poznato da ima i onih špijunskih softvera koji napadaju telefone, tiho se ušunjaju i onda prikupljaju vaše podatke u pripremi kasnije prevare. Da bi se zaštitili od ovih i drugih prevara na internetu, dok surfujete u Yetel mreži, posetite Yetel aplikaciju i aktivirajte SafeNet dodatak prva 3 meseca besplatno. Posle probnog perioda uvek možete da dosvojite.